klanu Veljka Belivuka je bilo izuzetno važno da ne postoji ni jedan trag ili da ti tragovi budu što manji. Dakle, u ovom slučaju vidimo da je to deo tela, deo trupa i deo noge, nešto što mi ne ostavlja utisak da je reč o licu koje je prošlo kuću u Ritopeku. Pa, ne bi ostavili ni patiku, dakle, svu garderobu Belivukov klan je palio u blizini kuće, uključujući, da kažem, i te lične stvari, lične predmete i iznutrice. Te su ljudi pričali, a znamo ko su, dakle, nisu oni ništa ni nezavisno, ni ekspertsko, to su politički aktivisti koji su svrstani na stranu bivšeg režima i to su pokazali mali milion puta. Između ostalo, kad su zajedno sa prvacima bivšeg režima, Đilasom, Jeremićem, ovim dverašima, bili u prvom redu, kad su upadali u predsjedništvo Srbije. Lomili onu ogradu i pokušavali da dođu do Aleksandra Vučića. Čemu nam služe onda sva ta istraživanja, ako gotovo nijednom ne možemo baš lepo da verujemo? Možemo mi da verujemo onome što vidimo svojim očima. Ne treba vam niko da vam nešto prepričava. Ovi koji su pričali crte koje kakve ili ostali, da se ništa nije promenilo izbornim uslovima. Ajde, nemojte da verujete ni da jeste, ni da nije, nego pogledajte sami. Ja sam duboko uveren da ovo dugoročno ide na štetu Albinu Kurtiju i takozvanoj kosovskoj nezavisnosti. Pazite, ovaj rat će, mora se završiti, svaki rat koji počne, završit će se. Da li će se završiti brže ili sporije, to naravno ne zavisi od Srbije i od nas ni na koji način. Ali kada sve ovo prođe, rasprava će biti o raznim, što bi rekli, nezavisnim državama. Zanimljiva stvar da se prvi put u izvlačenju koridora od jutros koriste i ruski dronovi izviđački koji nadziru kontrolisano kretanje tačno utvrđenim rutama. Sad, da li će biti kao prethodnih dana kad su propala prethodna dva za vikend izvlačenja civila, ostaje da se vidi. Sad ćemo da vidimo.